30 minuta. Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moj večerašnji gost je rođen u Novom Sadu, završio je glumu na Akademiji umetnosti u klasi profesorke Vide Ognjenović. Stalno je zaposlen u pozorištu na Terazijama, ostvario je mnoge uloge u filmovima i TV serijama i ima premijeru uskoro u njegovoj matičnoj kući, pozorištu na Terazijama, Na slovo, a on će nam reći nešto više o tome. Gost 30 minuta, Slobodan Stefanović. Dobro večer, dobrodošao na Art televiziju. Dobro večer, hvala što ste me pozdravili. Ja volim da krenem sa mojim gostima ono što je najaktuelnije, a to je Na slovo. I o čemu se zapravo radi? Jeste, pa ja mislim da se Beograđani svi sećaju Duška Radovića i te TV emisije koja je u principu išla pre nekih, 80-ih godina, kad smo bili klinci. I mi smo rešili, to je Darjan Mihajlović zajedno sa Sanjom Ilićem, kompozitorom, je rešio da postavi muzikal za decu, znači prvi te vrste u Srbiji i prvi uopšte u našem pozorištu. Mi se nikada nismo bavili tom dečijom tematikom. Premijera je 17. aprila i mogu da kažem da je prilično dobra glumačka podela, dakle, Bodan Inković, Bule Goncić, Mino Lazarević, Sneža Jeremić, Miroljub Turajlija, Dule Radović, ja, mislim da nisam nikog izostavio. Radimo punom parom, zaista. Ima puno songova. Ja nisam, recimo, znao da je Sanja Ilić, koji sada radi aranžmane, prosto ta muzika i ti songovi će ostati isti, ali nisam znao da je u stvari tata Sanja Ilića radio tih 80-ih godina kada se prikazivala ta TV emisija. On je radio te songove. Sad Sanja Ilić je preuzeo i radi aranžmane. To mi je onako posebno zanimljivo. I Darjan režira. Dobro, i sad ono što je interesantno jeste da su probe u toku i da, kao što si rekao, 17. april je premijera, ali tako? Tako je. I kako tebi izgleda uopšte taj rad i stvaranje i taj proces na predstavi? Kako to funkcioniš? Pa ništa čudno, znaš šta, ja mislim da mi uživamo zaista zato što raditi za decu, meni nije prvi put da radim za decu, ja radim i u jednom, mogu da kažem, možda i najboljem pozorištu u gradu, a to je Puž Branka Kockice, radim tamo isto predstave za decu i veliko je zadovoljstvo u principu raditi za decu. Tako da što se toga tiče i toga šta deca traže i žele, to znam. Imao sam mnogo više, naravno, iskustava u tim nekim klasičnim mjuziklima, licenciranim mjuziklima i prosto meni je zaista uživanje. Znaš, nema tu neke velike pameti. Jednostavno samo da izoblikuješ sve to dobro, da se to dobro otpeva, da to bude onako gledljivo i prijemčivo za decu i ja mislim da mi imamo hita. Jel' tako? Da. Dobro, neka. A čekaj, reci mi, imaš, koliko znam, imaš jedan ili dva songa, ili tako? Jeste, pa ima malo više. Imaš malo više, odlično. Ima malo više, ja sam, volim da pevam i prosto to mi je, deo posla u mjuziklima, ali imam sa Minom Lazarević, imam sa Snežom Jeremić, imamo zajedničkih dosta songova i tako. Ali me nećeš terati na kraju emisije da pevam. Neću, ne boj se, neću. Sad, ovo ti je dobro bilo. Sad, reci mi ovako, ja sam nedavno gledao predstavu i to je, čini mi se dugo igra već u pozorištu na Terazijama, Kabare. I gledao sam predstavu i dalje ta predstava izaziva onako, ona je rasprodate i uvek je veliko interesovanje za tu predstavu i ona je dobra i rekao sam ti posle predstave da si zaista najbolji u toj predstavi, a i jesi. Pa da. Sad, zanima me kako izgleda predstava danas i kako je ti Hvala ti na komplimentima, ja mislim da je ceo ansambl, prosto da nema tog ansambla koji jeste na sceni. Ta predstava ne bi postojala i ne bi funkcionisala tako dobro kao što u principu funkcioniše. Mi smo tu predstavu radili sa Četom Vokirom pre 2 godine, znači 2007. godine, ovo je već, ušli smo u treću sezonu, ili tako, treća sezona. Ne znam da li je treća. Jeste, pa ne, računam kao 2007, znači 2010, da, to mu dođe. Ali čini mi se da je to druga verzija, pozorište na Terazijama je imalo prvu verziju Kabare, ali tako? Jeste, to je bilo nekih kraj 90-ih godina, ali mislim da ta verzija nije dugo išla, to je režirala Soja Jovanović sa Anom Safrenović u glavnoj ulozi, pa sticajem okolnosti, rat i sve ostalo, to se nije dugo igralo. Kasnije su pokušali nešto da obnove, ne znam zašto to nije išlo,
i onda smo pozvali u principu Četa Vokira, reditelja i koreografa sa Broadwaya, jednu, mogu da kažem, veliku zvezdu sa Broadwaya, pošto je radio kao asistent Boba Fossija, koji je u principu napravio musical na Broadwayu. Čovek sa onako velikim znanjem, onako jedna riznica za muzikle. Pozvali smo njega, uradili smo tu predstavu i ja sam vrlo, vrlo zadovoljan i vrlo ponosan što se tiče te predstave i celog ansambla. I još uvek je puno, znači posle 2 godine igranja nemamo problem da prodamo kartu, što u principu nije nikada problem za pozorište na Terazijama, jer ljudi vole naše pozorište. Nešto je to lak žanr, nego ja mislim da smo mi sjajni u tome. U redu, ja se slažem sa tim. Jeste, prosto imate dobre predstave, što je tačno. Im cabaret, meine Damen und Herren, Mesdames et Messieurs, Damen et Господа, guten Abend, bonsoir. Dobro večer. Wie geht's? Ja, wunderbar. Herr Guste, ich bin euer Konferencier. Je suis votre compère. Ja sam vaš domaćin und sage willkommen, bienvenue, dođi. Im cabaret, au cabaret, au cabaret. Sve probleme ostavite na polju. Šta? Život je grozan, ha? Zaboravite to. Ovde život je lep. Ovde devojke su lepe. Ovde je čak i orkestar lep. Zanima me taj lik koji si radio i čini mi se da je prilično onako kompleksan i igraš i pevaš i razne stvari se tu dešavaju, pozivamo gledalce da pogledaju ako nisu. Zanima me kako si došao to stvaranje tog lika, kako je to izgledalo. Negde sam čitao da je onako, čini mi se da si prilično radio na toj ulozi. Jeste, ja sam baš puno radio. Mislim da nisam ni na jednoj ulozi toliko radio, ali to je kad reditelj zna šta hoće i kad je dovoljno zahtevan da te dovoljno uposli, ti nemaš vremena, apsolutno, ako imaš zadatak ispred sebe i ako si dovoljno odgovoran prema sebi i prvenstveno prema publici koja će doći da gleda tu predstavu, jer mislim da je to na kraju na šta publika dolazi i plaća, daje neke pare i mislim da je najmanje što ti možeš da uradiš jeste da se maksimalno potrudiš da to izgleda kako treba. Ja sam se stvarno trudio, ali imao sam